Tačno je da teško, i mi u Toplani kada smo išli na te radionice u okviru KFE-a, jer krajnji cilj ovoga što malo pre što ste vi pomenuli, ova silna ulaganja, višegodišnje, evo 7-8 godina da ulažemo, da zanovimo, da dobijemo kompletno novu opremu u Pirotu, kompletno novo, znači i toplovode, i podstanice, i nove kotlove, odnosno novu energanu, znači to košta više miliona evra. I ne samo para, već i mnogo aktivnosti, projektovanje, odabir izvođača. Jeste zaokružili neku cifru okvirno, koliko je do sada investicija? Pa, okvirno. Negde oko 6,5 miliona evra do sada uloženo u... U sve ovo čemu se priča, energana, toplovodi i tako dalje. U fazi 3, KFE 3 i sada faza 4, oko 6,5 miliona. Su zadovoljni stanari iznosima na računima, jer to primećujete, oni će manje plaćati, vi ćete manje trošiti energiju, samim tim ćete i manje para davati za gorivo. Pa upravo to je suština te energetske efikasnosti. To ide dobro. Imali smo, ne samo mi u Toplani ovde u Pirotu, nego uopšte na nivou i ostalih toplana, imali smo nekontrolisanu proizvodnju i potrošnju toplotne energije, nekontrolisanu. I to je godinama išlo tako. E sada, nismo mi sada nešto novo izmislili, mi smo samo tu da to primenimo. Kad se primeni, onda je nešta prava stvar uređena i zapravo to što ste rekli, mi imamo zadatak da merimo količinu toplotne energije u kilovat satima, koliko predamo zgradi, odnosno zgradama, našim korisnicima. E sada, da bi korisnik mogao da utječe na visinu svog računa, on mora da ima termoregulacione ventile na svakom radijatoru i da može preko toga da utječe... Kao za struju, da štedi ili da troši. Upravo tako. I to onda, kada ide dvosmerno, onda je i naša, da kažem, potrošnja mazuta manja, odnosno racionalne, a i kod korisnika je racionalno ponašanje. Jer pazite, imamo situaciju da u većim stanovima žive, ne kažem svi, ali žive jedan ili dvoje, znači supružnici ili čak samo jedan, i sada normalno da on u trosobnom stanu, to je znači do 70 kvadrata, do 75 kvadrata, kaže, meni nije potrebno toliko. Ne, mora da gre sve. Znači, korisnik preko ovoga može da, znači, u sobama koje nije potrebno, da jednostavno zatvori, a da stan i dalje bude... Jeste vi zadovoljni, jesu stanari zadovoljni, za sada? Za sada, mislim, da koji su na merenju, nema primetbi, jer, pazite, mi smo i prošle i preprošle godine krenuli sa merenjem obračunom i naplatom. Računi su... uglavnom su ispod onog što je po metru kvadratnom. Koliko procenata ste već pokrili time kada su u pitanju korisnici, oni koji imaju kalorimetar? Pa evo sada ćemo imati, znači imali smo 50%. Hoćete li uvoditi sad nove? Još, da, kako da ne, novi su u naselju Sudi Bujica, znači negde oko blizu 70% korisnika ćemo imati u ovoj grejnoj sezoni. Pazite, to nije malo.